Da kažem, dobar dan i dobrodošli. Ovo su Reči i priče. Za one koji ne znaju, Reči i priče su emisija, projekat posvećena velikanima i anegdotama iz njihovih života, pre svega srpske književnosti i generalno kulture. One za cilj imaju da književnost približe mladima i tim povodom su, dakle, na jedan nov način i samim tim su dostupne na svim modernim današnjim platformama, prevashodno na YouTube. Moram da ti ispravim, Filipe, to ipak zvuči malo drugačije kad ja najavim, a ko prati emisiju zna, to onda zvuči ovako: dobar dan i dobrodošli, ovo su Reči i priče. Koliko on vremenski traje? Pa sam proces stvaranja emisije zavisi od epizode do epizode. Nekada se dešava da jednu epizodu realizujemo po nekoliko meseci, ali zapravo ono što najviše oduzima vremena kod same te realizacije jeste proces montaže, koji oduzima poprilično dosta vremena. Neke epizode su se snimale u veoma kratkom vremenskom roku i samim tim i montaža onda nije problem ukoliko nema potreba da se previše seku njihovi motivi i zašto su oni uopšte pristali da budu deo ove priče, a nisu dobili ni dinar od mene. Šalu na stranu, pitao si me šta, da li imam podršku kolega, profesora? Što se tiče same podrške kolega i prijatelja, ja moram da kažem da su, dakle, oni od samog početka bili tu uz mene, kolege, profesori, porodica. Nekolicina profesora sa fakulteta se zaista jeste odazvala. Naše privatne živote iznosimo do krajnje neprimerenih granica. Smatrala sam da ukoliko za tako nešto ima mesta i prostora, zbog čega mladi ljudi i sama književnost ne bi dobila mesto u tom medijskom nebu. Kao što su ih pisali Duško Trifunović i Mika Antić, koji na kraju krajeva uopšte nisu tako jednostavni. Ali pored Miroslava Antića imam poprilično veliku želju da pripremim jednu epizodu, lično ja, koja će se baviti Miljkovićem. I naročito me je inspirisala Slađana Bušić, koja je prošle godine učestvovala. Malo obogaćivanje jezika, pa tako kapetan je broda i kapetan je aviona, ali kapetan fudbalske ekipe nije. Pa prije svega mislim da treba podržati svaku normalnu i pametnu ideju, jer smo u deficitu sa normalnim i pametnim. U stvari nismo u deficitu, nego se manje vide, jel tako, takve ideje. To je prva stvar. Druga stvar, ko nije ništa u životu pokušao da uradi, taj ne zna koliko je teško kad nešto neko pokuša da uradi. Tako da svaki pokušaj, ako ništa drugo, treba podržati i treba učestvovati. Odnosno ceo YouTube kanal biti fijasko. Dobro veče, odakle mi hrabrost, želja pre svega, zbog toga što toliko sadržaja imamo na YouTube-u koji je svima dostupan, i smatrao sam da je prosto važno da deo tog sadržaja posvetimo i književnosti i ljudima koji su našu književnost formirali i formiraju i dalje i čine. A hrabrosti što se tiče, neko je morao biti prvi. Sam radio tokom studija, što sam sve izučavao tokom tih godina, 8 godina školovanja visokog školstva, da zapravo i mogu da kažem u video formi, a pre toga sve što sam, do sad smo snimili 2 epizode o rečima i imam još puno epizoda u najavi, to su zapravo prošireni blogovi sa Novog Polisa, jednog sajta gde je Filip isto urednik. Dranica u kome skoro niko ranije nije znao. Ja se sećam da sam sasvim slučajno pronašao jedan njegov stih koji kaže: glad mi je beskrajna, ruke večito prazne. Mislim da sam tada bio srednjoškolac, ali niko nije znao ništa o Rajetu Draniću. Kasnije se tu dosta promenilo, zahvaljujući profesoru Gojku Tešiću, koji je čak i na Filozofskom fakultetu uveo kurs, ali nekako sve ranije što sam pokušavao da njegov lik i delo osvetli na neki način i približim javnosti, i to je završavalo u nekim... Da vas pitam, to je, šta je, Stepan, evo naročito tebe, ali me zanima i njihovo mišljenje. Ti dolaziš iz porodice prosvetara i radiš u školi, dakle prosvetni si radnik. Kako je stanje u obrazovnom sistemu? Što se tiče tvoje emisije Reči i priče, to je naše emisije Reči i priče, podelila si je s nama, to je zapravo učilo. I ja nju vidim kao nekako nastano sredstvo, opet, nešto što samo piše se u tim planovima i programima koji se pišu ko zna za koga,
u nastavi srpskog jezika u srednjim školama, ne samo stručnim, u gimnazijama svuda, jer svakako kada se obrađuje Rade Drajnac ili Dis ili bilo ko drugi, to mi je žao što nisam ja za Disa mogao da prestajem, zemljaka moga, ali nije bitno. Možemo da snimimo i o Disu, nema veze. Nije problem. Da se zapravo ta epizoda pusti. Budete gosti u epizodi, Stefane Basariću, tebi naročito jer si bio prvi. I eto, ja pozivam zaista sve kolege sa književnosti ili može čak i sa katedre za istoriju, da ukoliko smatraju da poznaju neke zanimljivosti iz jezika i književnosti koje možda nisu toliko poznate na nekom širem, možda i opštem nivou, da me slobodno kontaktiraju i ja uvek oberučke dočekujem nove ljude. Pa evo kao što je Gorana